Dobar dan svima, dobrodošli na moj kanal. Veliki pozdrav za sve one koje me prate. Danas za vas spremam jednu brzu poslasticu. Pravi se sa palačinkama. Ja sam umeđuvremenu krenula da pravim te palačinke. Vi već taj neki recept za izradu palačinke imate kod mene na kanalu. Ja mislim da svi znamo to i da spremimo. Ja sam ovde potrošila za smesu za palačinke 3 jaja, 300 ml mleka, 300 ml kisele vode i oko 300 g brašna. Ja završavam palačinke. Kad budem to završila, krenut ćemo u pripremu našeg današnjeg recepta. Palačinke su gotove. Od sastojka ćemo koristiti mlevene orahe, 15 kašika mlevenih oraha, isto toliko kašika šećera, korica limuna, muskatnog oraščića i oko 50 g suvog grožđa. Ja sam ga malo potopila u toploj vodi da on bude malo ovako mek. Prvo ćemo pomešati 15 kašika oraha i 15 kašika šećera, pa onda ćemo dodati sve ostale sastojke. Ovdje već imam 15 kašika šećera. Stavit ćemo suvo grožđe, muskatno orašče, i koru limuna. Dok ovo radimo, uključila sam mrežu na 200 stepeni, jer ćemo sve ovo malo i da zapečemo, nekih 20 minuta. Sve ćemo ovo da promešamo. Sad ćemo da filamo palačinke i ja ću ih ređati u ovoj vatroslanoj čini. Evo, palačinke sam poređala u činiju. Palačinke ćemo prediti sa mlekom. Ovdje imam 500 ml mleka. I stavit ću ovaj preostali fil. Kada smo stavili preko i ovaj fil, palačinke idu da se peču nekih 20 minuta na 200 stepeni. Došli smo do samog kraja. Palačinke su se pekle nekih 20 minuta na 200 stepeni. Evo, ja sam ovdje izvadila 2 komada. Sočne su i veoma ukusne. Recept je, kao što ste vidjeli, nije komplikovan, veoma prost. Gubite, eto, jedino vremena malo dok napravite te palačinke, ali eto, ko voli palačinke sa orasima, suvim grožđem, malo limuna, može da proba i ovaj recept. Samo mogu da ponovim šta smo koristili u sastojka. Pravila sam palačinke, to već svi znamo i da spremimo. Koristila sam mlevene orahe, oko 15 kašika, toliko isto i šećera, rendana kora limuna, malo suvog grožđa i malo muskatnog oraščića. Sve to izmešate, filujete palačinke,
stavite u neku činiju gdje ćete to sve da zapečete, prelijete mlekom, ostatkom fila i evo dobili ste jedan interesantan desert. Toliko od mene za danas u ovom klipu. Ja vas puno pozdravljam i vidimo se u sledećem. Ćao i prijatno!